Ne, deluje kao igrač koji igra zaista sa onako dosta elana i samopouzdanja. Ovde je faul nad Krasovom, ali prednost je Olainka. Evo nove šanse, pušta loptu Staminić. Neodlučni Lučić, tamo i Mitrović. Nisu znali ko će ići na ovu loptu, njih dvojice. Evo pokušaja, sjajno 3-0. 3-0 za Crvenu zvezdu. Srđan Mijailović je jako, jako lepo šutirao i pogodio. 37. minut, Crvena zvezda napredak 3-0. Jako odmeren udarac, nisam siguran da li lopta nekog zakačila, vrlo brzo ćemo to videti. Prostor ovde za Mijailovića, pa mislim čak i da nije. Mijailović je pogledao, nanišanio i vrlo precizno gađao. Nisam zaista siguran iz ovog ugla da li je lopta malo zakačila tamo, mislim da je to bio Putinčanin.